Bog zna koliko volim ovu našu jelu. Onako, iz istinski, ona mene toliko iznervira. Nekad šepila bi je da ne ustane dva dana. Onda prođe minut i ja je zagrlim. A ako ima na ovom svetu neko ko može da je trpi sve mene i Ljube, onda je to Bojan. Je, bravo! Divno! Želim to i nekim srećom. Sve u redu, Spaso, a? To ti meni reci, ti si ovde organ reda. A vidim da me gledaš kod sam neki uljez. Jesi li? Jesi li ti? Da li je brak robija ili nije? Jeste! Znao sam! Ali lepa robija, razumeš? Lepa i traja. Ja! Ajmo, Darče, ajde, na noge! Ajde, Dano, ajde! Udri! Odobrili su mi mesto za novog ginekologa. A profesor Jović mi je našao odličnu doktorku. I ta doktorka baš hoće ovde da dođe u selo. Pa to je meni bilo čudno. Mislim da imala neku tešku priču, pa hoće malo da se skloni iz Beograda. Dobro. I to je sve. To je cela tajna, jel? To je sve. Kako se sad zove Pavle? Nebojša Janković. Nebojša. Tako se zove moj sin. Naš sin, Ljubo. Naš. Moj, tvoj. Čuo sam kad te Drina u kuhinji pitala da li ćeš da se razvedeš. I šta sam ja odgovorila? Pa ne znam. Otišao sam da to više i ne slušam. To si otišao, ali si znao da me razapneš na krst. A nisi znao da čuješ ono što treba da čuješ. Pa to da ću da te ostavim. Nema pojma. Onaj, Ljuba iz mladosti je mrtav. A ovaj sad, što ga gledaš, ti se kune. Da neću dozvoliti nikom da stane na put naše sreće. Kojoj sreći? Mojoj. Tvojoj. Hoću samo da me ljubiš. Da mi ostane taj ukus na ustama koji je stvarno. Stvarno. Priča svoje priče, ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih. Ali ima priča jedna, što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti. Nikad ne znaš ko će biti onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće koni. Sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Moja ljubav. Ja ne znam šta je mene život učio,
Ja volet nisam smeo, a voleo. Kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Izvini što smetam. Donela ti majka cipele. Neka ja već imam cipele. Goca mi rekla da si gledao neke koje su ti se svidjela, a bile ti skupe i onda otišla majka i kupila. Uf. Jesu to te? Pa jesu, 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 majka, nego... Vidi, ja znam da smo mi u posljednje vreme bili malo ovo. Ja sam... Znaš već? Znam. Znam, sine. Znam, ali da ti kaže majka, tako će ti biti i u braku. Mislim, i kad imaš i kad nemaš, nekako ti uvek isto. Hoću da kažem, neće uvek biti sve lepo i lako. Ali samo ti budi to što jesi, onda će sve da bude u redu. Znaš? Ajde sad da legneš, moraš da se odmoriš za sutra. Ajde, ljubi te, majka. Majka? Molim. Hvala. Slobodno. A tata, ti još nisi legao da spavaš. Ne mogu nikako, neće, san. Nešto se samo, ne znam, tresem iznutra, valjda sam nervozan, ne znam. A šta ti je to tamo? Sutra kad pred Bogom stupiš u brak, hoću da znaš da neću samo ja biti pored tebe. Biće tamo i tvoja majka. Ovo je tvoja majka nosila na dan našeg venčanja. I voleo bi da mi veruješ kada ti kažem da sam je voleo. I pored te tajne koju sam morao da krijem. A tata, ja nikad nisam videla ovu ogrlicu. Kako da je vidiš? Mi smo to hteli da ti damo na današnji dan. To je nosila tvoja baka, pa tvoja majka, evo danas ti. I kad je... Staviš, drži blizu srca. Što ona nikog nije volala kao tebe? Nikog. Ovako počinju sva savršena venčanja. Noć ranije, roditelji sa puno emocija daju blagoslov svoje deci i nadaju se da neće ponoviti njihove greške. Ali... Da li ste sigurni da će Bojanova i Elisavetina svadba proći bez trzavica i skandala? Ako jeste, blago vama. A ako niste, znajte da nisam ni ja. Nemojte da... Može? Ajde, lijepo se. Raširi se. Nemoj da se Ajde, Vanja, ponašaj se malo. Juče, možda to ljudi, predsednik mesne zajednice na začinju. Kako to? Ne znam da li će dobro da mi se vidi ova haljina. Znaš koliko sam ja ovo platila poslednje francuska moda? Mene više liče na francuski sir. Ja stvarno, ja gladim čim te vidim. Smej se. Izvinite, samo trenutak. Ako možemo da par fotografija napravimo, samo uže porodica i kumovi. Ajde. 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 Ajde
Ađa, puši mi. To je dedin unuk, prvo na porodicu misli. Ajde, vidiš, Snajko, kako si ušla familiju. Pa nego šta? Da to znači da od danas vas treba da zovem deda. Može. Ajmo, ajmo, ajmo lepo. Evo ga. Kenja misli od ovoga, kako licemerje. Nije tačno. Seri, lepo sam ti rekao da si ne vezaš za tu siljančuru. Kako nešto sjebeš. Ti ćeš odgovarati se. Može. Evo, došla sam da te vidim, pa sam usput ubrala malo ovog poljskog cveća. Možda će ti trebati za neki od tih tvojih napitaka i lelema, a? Da znaš da hoćeš. Jel da? A kako si mi ti? Jesi sredila ono? Pa nije, baš. Neki ljudi prosto neće da čuju šta im govorim. Pa, nisi ti meni nikada ispričala šta se stvarno desilo. Ali, znaš da moraš da veruješ u sebe i u kosmos. Tako, jesi sećaš toga? Znam. Naučila si me da se ništa ne događa bez razloga. Sve ima svoj razlog. Tako je. A šta te onda muči? Moja unuka se danas udaje. Pa čestitam, to su divne vesti. Ta jesu. Ali, kao što vidiš, ja nisam tamo. Ajde, idi. Idi, budi mirna. Univerzum te neće ostaviti bez odgovora. Ajde. Ajde. Ne znam šta je s ovom smesom. A za koga se udaje? A, to ti je sin od one što je dobila na lutriji, Mara Rakićić. Nisi čula za nju? Nije ni važno. Kaži ti meni šta to ti praviš. Je to neki melem za rane? A ne, ovo je bela smesa. Da, ona se pravi za prizivanje dobre energije i blagostanja. Još stari Rimljani su je koristili da je stavi ispod štita kad idu u boj. Vidiš ti, molim te, ko da sam znala da treba danas da dođe. Da znaš da mi to treba za danas. E, ajde onda, uzmi, pomiriši. Ajde, to da si srećen. Samo da pomiriš. Samo pomiriš. Ajde. Da. Nisam je, kunem se, nisam je bacila, ko da mi je sama iskočila iz ruke. Ša, ovo se nikada nije dogodilo. Mračne sile su među nama. Ali dobro, evo, Andrija, ti si doktor. Molim te, objasnio da ne možemo da putujemo na Bali. Jao, Bojane, ajde, ne davi više, evo, ne moramo baš na Bali, možemo u Španiju, to je na istom kontinentu. A možete da idete i posle porođaja, zar ne? To je čak i bolje. Upravo tako. Iskreno, teško ćete da putujete negde kad se rodi bebica. Treba negovati to, Elisaveta. A dobro, ako vam je za utehu, bit ćete toliko umorni. Da nećete ni hteti da putujete negdje. Andrija, a što ih smaraš? Šta ih plašiš? To pusti ih, mladi su, neka uživaju. Dobro, evo, ja sam njoj rekao, mi imamo kamp prikolicu, tako? I možemo na Srebrno jezero, ali ti nećeš. Ona nećete, bre, najlepše vam u Sopotu. Ba, jašta. Jeste ima. Bato, što si mi se ti učutao? Šta je, kad ćeš ti da nam se ženiš? No je, polako, prvo mora da nađe devojku. Ma da, ako ovako nastavi, završit će ko monah. Da, lako je tebi. Mislim, to jest, vama, vi ste našli jedno drugo, a kod mene to baš i nije tako jednostavno. Što bre nije jednostavno, Fićo? Puno sela, lepih, mladih, jedrih devojaka. Šta im fali? Andreja, nepristojan si. Kako možeš tako nešto da ga pitaš? Ne, ja sam svoju ljubav našao i ima nameru da je pustim. Jel? Dobro, ajde onda, neću ni ja svoju. E, Tereza, ne smemo da ih pustimo da nas tako gledaju zdravo za gotovo. Moraju da se trude do kraja, jel' tako? Andrija, stiglo nešto danas za tebe iz Ministarstva financija. Izvini, molim. E, kad smo već kod financija, samo koverticu na ulazu. Ljubim vas. Uj, Elisaveta, da pominješ ta koverta. E, gde si, slušaj. Šta si rekao? Pismo je stiglo za tebe danas iz Ministarstva. Ne, pa da, zaboravio sam ti kažem. Odobrili su nam mesto za ginekologa. Na preporuku profesora Jovića. Odlična biografija. Zaposlio sam izvesnu Zoru Kuzmanović. I ti si to zaboravio da mi kažeš, a? Da. A šta ti se ne sjećaš da je to bila moja ideja? Sam te smarao oko toga svaki dan. Kakve veze ima, Filipe?
Neki ljudi odu iz našeg života kako bi se u njega vratili jači, ponosniji i spremni na sve. Apsolutno sve. Ako ste se pitali ko je ta misteriozna doktorka o kojoj Andrija priča, dobro ste učinili. To je ona o kojoj dugo nismo čuli ništa. Ona kojoj je stigla ruka nepravde od Silvije i Koste. Ona za koju ne mogu da vjerujem da je mrtva dok je ne vidim u sanduku. Dobrodošla, Leno. Snaga prati hrabre, a pred tobom će biti svi izazovi ovog sveta. Ali bit će možda malo lakše, jer si od ovog trenutka ti Zora Kuzmanović. Hvala ti za sve ovo, ljudi uživaju u hranu. Nema na čemu, kume. Za tebe uvek. Mada, moram da priznam da mi je Kaća malo pomogla. Zemlje, otvori se, on je priznao. Šta to bi, ja to nisam očekivao, ali drago mi da ste našli zajednički jezik na današnji dan. Pa, nismo baš, ali nikad se ne zna. To ti je to. Kad to namaknem, tu nema... Evo. Hvala. Hvala. E, da. Da. Molim. Malo pažnje, malo pažnje. Sad kad smo se ovako lepo opustili, ja bih hteo nešto da objavim. Jebim ti ja ove moderne svadbe. Nit harmonika, nit pevaljka i nije neki izbor mpali, a? Jeli bre, što me bre prekideš? Izvini, Bože, izvini, ajde. Dakle, ja sam hteo nešto da kažem, da nešto izjavim, ali tako? Ja sam rešio da se kandidujem za odbornika! O, bravo, Božo, to! To je nešto važno, jel? Pa naravno da je važno. Boža će da bude odbornik, a Simona prva dama. Da, ja, moja politička karijera je tek na uzletu. Ali ja sam srećan čovek. I... Ja imam podršku, moje drage, 100%, tako draga? Božo, da ti kažem nešto. Vidi, i kad prešišaš mesto zajednice, kad odeš tamo van sela, kod mene da šiješ košulje, da te ne bije male. Da, da, da. Pa sad, kad smo već kod objavljivanja, ja imam nešto da objavim. Nemoj ti, molim. Našla sam dečka. Opa, Danu. Beograđanin. I to ne bilo kakvi. Gospodin čovek. Naš Vićo. Ćuti, more Vićo, sad kad se toliko volimo, valjda je važno i da objavimo svima za našu ljubav. Jes čuo? Tetka, lažeš, pa kako ja nisam ništa primetila u salonu? Ti, mala, ne seri. Kako će on? Ne može on, bre. On je stranac. Pa nemoj da si bezobrazan, zar nisi srećan zbog njih? Baš se lepa. Ovo je šok, ja moram još nešto da popijem. Donesi mi jedan gusti. Ajde, donesi mi. Gusti mi. Šta se uvali crna nesrećnice? Sram te bilo. Ko da ja ne znam da ti lažeš? Da misliš da je Simona luda, jel da? Jel to misliš? Čuti, ma čuti ti, čuti, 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 nemoj stati, čuti, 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 još. Svima! Kad veo zagrmi, kad se stiša munja i krene kiša trunja, kad belo pocrni, to se sreća kruni. Prestani, molim te, prestani. Znaš da me plašiš? To je upozorenje iz moje knjige. Desit će se velika nesreća. Kome? Pa ne znam.
Ne znam, ali znam da moraš da ideš. I ne vraćaj se dok mesec ne bude mlad. A ja ću da pokušam da ovo sredim za tvoje i moje dobro. Čekaj, stani. Stani. Uzmi ovo. Stavi u desnu ruku. Ne ispuštaj dok ne izađeš iz šume. I pravac u selo. Jesi li me razumela? Ajde sad. Ajde. Idi. Idi. Evo, izvinite, molim vas. Izvini, piću. Ček sam dozvini. Dobro, sve u redu. Ja sam ne smela da te zovnem da plešemo. Ipak si ti Bogu ugodan. Pa zašto što? I vere učitelji plešu. I to kako vidim, odlično. A dobro sad. Ima vam to neki izborni predmet na bogoslovi? Jeste, jeste. Išao sam i na solfeđu. Viš kako pevam? Stvarno? Da. Ne, stvarno. Imao sam ja dobar staž po klubovima i kafanama. No? Da. Pa ako je tako, što onda bežeš od mene, ti se ne sviđa? A... Ti imaš tetovažu. Mađa, nije vreme ni mesto za ovakve razgovore. Molim te, ovo me da ćutiš kad te molim. Nađa! Čoveče, išao si po klubovima i stetoviran si, a izbjegavaš me sve vrijeme iako vidim da ti se sviđa. O čemu se radi ovdje? Izvini, molim te. E, Tereza, kako si? Ti si, Vanja. Ja sam. Htela sam da ti priđem posle plesa, nego sam čekala da se to završi. Htela sam da popričamo. Čula sam kad ti Andrija nije dao da plešeš sa Filipom, da se meni to ništa nije svidjelo. Da, Vanja, pusti to. Znaš kakav je Andrija i ovdje je gužva, brine se. Znam. Nego, ja stalno bežim od tebe i ti me stalno pitaš zašto i ja te uvek slažem. Ja znam nešto o Andriji što ne zna niko. Što ti pričaš to? Vidi, mene to izjeda, ja to nikom nisam rekla. Nije samo da tebi nisam rekla, mene zapravo plaši... Izvini, Vanja. Halo? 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 Molim te, pomozi mi, Tereza. Pusti me da budem kod tebe, molim te. Ne smem više da ostanem ovdje, u selu sam. Došla sam sama. Biljana, ostani tu gde si. Dolazim odmah. Jel me čuješ, ostani tu gde si? Vidi. Vanja, izvini, molim te. E, pazi vamo. Op. Aha, ga! Za srećan novi početak od Čika Bože. Hvala. Striko časno. Hvala, Striko. Nemoj, to ćeš kod kuće da gledaš, ne mora sad. Bože. Nisu mi stigli neki investitori iz Mladenovca. No. Biće toga još, živjeli! Še, ti nije sram opet, brate! Še, če si nam? Ode skloni, ajde skloni! Opet ću ja sve da nadvogam. Opet ću se mjanjoj. E, moj spaseni! Ovo ti je prva svadba u Sopotu, a bez žive muzike. Pa dobro, gazda, take su te moderne svadbe, šta ćeš? A kad se dvoje ljudi vole, pa... Lepo je to. Jeli, a šta se ti sam u suku? Jel tebi nije milo što se jeli Savet udaje, a? Pa istini za volju, samo mi izbog nije milo. Pa! Jelo moja! Čekaj. Ja ne znam, ja smem, ali htjela sam samo da čestitam unuci i... Maru, Bojane. Nije bila na crkvenom venčanju, nije bila ni u opštini. Ako nije problem sad, da dođe i da malo ostane. Što se mene tiče, deco, meni je važno da ste vi srećni, tako da nek bude kako vi hoćete. E pa, neka vam je sa srećom, deco. Hvala. Da budete zdravi, da se volite i da nam
podarite jedno novo unuče u familiji. Što dođe? Bojene, slušam. Čekaj da te pomenu. Možda. Što dundaš te telefon? Ajde, posluženje, ajde, iznosite. Slavu, pa će ovaj pakao da se završi. E, vidi, nešto sam razmišljala. Možemo to da pomerimo za neki drugi dan? Pa ti si prva koja je bila oduševljena ovim planom. Ne, jesam, samo prosto nešto, nemam srca da im upropastim svadbu. Zapravo, samo se plašim da će nas ovo svega koštiti. Ej bre, ko si ti? Neka devojka koja se pretvorila u dobro bilo. Slušaj, slušaj, večeras imam to da uradim i gotovo. Evo ti USB. Nemoj da me razočaraš. Neću. Jasno? Jasno. Što izlete pera ovako? Ma, nešto me smarao ko gostiju, previše ljudi, a malo obezbeđenje. Ja sam kriva, nisam mu dala spisak na vreme. Ma, pusti, to muškarci samo komplikuju. Ma, ja ću tebe da čuvam, ja ću da te čuvam. Ja tebe volim ko ćerku. Evo, od sad računaj da ih imam dve. Jel može? Nego, fali mi vino crno za onim jednim stolom, nema nigde nikoga. Sad ću ja to da sredim. Ajde, vidi, molim te. Ajde, pusti mi. Samo zbog tebe, tata. Zato mi pomozi. Iako nisi tu, znam da me čuvaš. Skočnicom, bre! Šta je? Šta hoće? Šta? Šta? Šta je budalo? E pa moje vreme tek dolazi. Više me ništa i niko neće zaustaviti. Pomogni. Ej, neću da te neko povredi. Gde ste? Ajde, vreme je za šampanjac. Ajde. Otišli su po tortu. Biće i tog šampanjca, i rakije, i svega. Samo neće biti nas. Šta pričaš to? Šta govoriš? Hoćeš da te čuje neko? Hoćeš da mi sve uništiš? Šta? Jesmo pričali, jesmo se dogovorili i oprostili smo se. Ajde, prihvati da sam se udala, car. Jelo, ja tebi dalje volim. Ja ne znam šta da ti kažem na to. Stvarno, prihvati da je gotovo, čoveče. Neću. Neću da prihvatim jer nije gotovo, shvataš? Ti jesi ubila ovo srce, ali ljubav moju prema tebi nisi. Gledaj, ako ti je teško, ja razumem, onda bolje idi. Da to hoćeš? Gledaj, ti znaš da si ti meni draga. I znaš da ja tebe ne želim da povredim. Ali ne dam ti da mi ovo uništiš, shvataš to? I ja sam ti rekla da sam spremna da se protiv toga borim svim sredstvima. A ti nemoj da se praviš da si to zaboravio. Čekam dugo tvoj poziv, neizvjesnosti makra.
Kako bre, ne možeš da mi pošalješ mail? Pa lepo, napišeš gore moj mail, udariš enter i pošalj. Nemoj me zajebavaš, molim te. Mislim, ti 100 puta rekao da ja svoje izvore štitim, da svoje ljude i svoje izvore informacije, ej. Ma, ti se ne pominješ nigde, nema tvog imena. Razumeš, samo mi pošalji nalaz da je Lenin pasoš laža. Šta je to teško? Kako? Pošalji sa tajnog maila, promeni IP, pošalji goluba, pismonošu, nemam pojma, uradi nešto, samo mi pošalji to, molim te. Da, u selu sam. Sam si rekao da su radili profesionalci, da ste jedva utvrdili da je lažan pasoš, molim te. Ma daj, molim te, samo pošalji. To, daj da spašavamo ove ljude. Ajde, razmisliš jedno. Ajde, čuj se. Super. A jel volite more, kažite? Da. A jeste išle na more? Da. Uh-huh. A znate da plivate? Da. Znate? Bez mišića? Ja ne znam bez mišića. Ja mogu sa krugom. Aha. Jeste probali s balončićem da plivate? Ja nisam. Ja sam samo sa loptom. Hajde, idemo napolje da probamo da plivamo. Maš. Ajde. Ne. Idemo. Tu nema. A sada sledi najslađe iznenađenje u koje smo Kaće i ja uložili puno vremena i truda. Torta! Hvala, ljudi. Sad ja sad treba se s ovom lužekanjom da isečem tortu. Živeli mladenci! Živeli! Stigao je i šampanjac, ali pre toga volela bih da svi vidimo jedno iznenađenje koje su, kako mi jedna ptičica šapnula, pripremili naši kumovi Vanja i Đorđe. Tako je. E pa ovako, braćo, prijatelji, kumovi, naš poklon nije skupocen, ali od srca. To je jedan video koji slikovito prikazuje vašu ljubav, koji smo mi sastavili. Sedite, smestite se udobno i uživajte. Kumo, puštaj! Da vidimo se, ajde! Sad ćeš da vidiš, kume, šta smo ti spremili. Ozbiljno ti kažem. Marš!
natpolje! Svi! Ja i ti nismo krivi. Ja sigurno nisam namestila rođenoj kumi snima kako se vačari sa lokalnim spadalom. Ne znam ja. Izvinite. Je li ima neki kafić ovdje u blizini? Ajde, idemo kući. Ajde, ajde. Čije je dete? Četka znala da ste vi u šemi, pa sam ćutala, još sam joj ja pričala kako si ti dobar i fin. A ti, specijalista za montažu. No kakva montaža, jedna tipka mi ovaj mobil, ja ne znam kako se to koristi, uopšte. Ja više Tanasijeviće ne fermam 5%, nego je meni zbog moje Mare. Bude li joj se šta desilo? Bude li joj falila dlaka z glave? Imaće posla sa mnom pizdali i materina ona njihova. Ne idu Tanasijevići uz nas. Dobro. To ni Bog ne bi spojio. Stop, stanite. Ja imam rešenje za ovo, brzo i jednostavno, samo me slušajte. Mene je uradila. Pa tamo sam s Marom. I nekako, počeo sam nekako, opet da sam srećan što sam živ. Mislim da možda i policiju treba da zovemo. Pa zar ne misliš da bi to dodatno uplašilo? Pa ti si htjela da obavestimo instituciju. Da, jesam, ali sam htjela da obavestimo službu za socijalni rad. Mislim, neko ko ume da priča sa decom. A šta mislite o tome da ne zovemo nikoga, nego da mi pokušamo? Moram da presečem. Ovo je samo jedan kraj u mom životu. Treba da mu izađem na crtu i šta mi Bog da, treba da crknem. Paslušaj, Lene Matać, ja lažem. To su mi potvrdili ljudi iz policijske laboratorije. Razumeš, ona nije osoba za koju se predstavljam.